posle imamo drobe za Epshot Robert T. Danas imamo novi snapshot, daj da vidim koji je to snapshot, mislim znam koji je, ali hoće da vi vidite. Minecraft 1.13 snapshot za 18W05A, da, ali trenutno sam na 06A. Zašto? Pa zato što nije bilo nešto zanimljivo. Ali ima nešto mnogo, mnogo zanimljivije od toga. Update Aquatic će biti u 1.13. Zašto mi nekako čudno izgleda ovaj tu outline? Ne znam, to samo je tripujem. Da, znači, objavili su Minecraft, na Minecraft.netu da će se spajati te dve verzije. Zašto? Pa, world generacija, ono kao što se stvara sve, nešto su rekli da je odužena, mada u ovom sada snapshotu što sam, već ima deo te world generacije novije, i tako da još, ali još i nisu završili totalno, pa onda zato kao odužila se i fucking muzika je ostala uključena. Dobro, da, znači, da. Ajmo da krenem, da je to. U 1.015 A je dodat samo boss bar kao nešto neizanimljivije. A šta je boss bar? Pa evo da vidimo, čekaj, koji mi je to? Da, evo ga. Boss bar, evo ga, test. Vidite, to je boss bar. To je boss bar, znate ono. U stvari, ovaj boss bar je ubačen u 1.10 verziji. Mislim, više boja ovakvih. Ili 1.9, nisam siguran. Mislim da je u 1.10, da, u 1.10 je. Šta su to uradili? Pa, vidite sad, on je plav. Sad, na primjer, čekaj, ovdje ga samo gasim, jel, da, jes. Dobro, čekaj, ajde, samo ću doći tu. Ovo menjam stylove, evo, sad ću staviti, čekaj, ajde, promenim u 12. Vidite sad, opa, vidite, sad se smanjilo, sad ću staviti 20, da, i dalje se čuje muzika, nema veze. I gledaj sada, opa, još manje, i mogu da stavim 0. Jel' tako? Ne, čekaj. Ajde da vidim. Daj da vidim, 6 ima. Ajmo da vidimo, 6. Da, me nervira me ovaj tu. Evo ga, sad je još manje. I tako, to je bukvalno samo tekstura. Znači, nije, ne zavisi od stila koliko će moći ovdje. Vidite, jel' ovo tu? Da. Valuje, evo vidiš, sad sam smanjio. Sa ovim i sad ako uzmem ovo tu. I stavim na 10, ispunit će se, ali ja sam namestio da je 8 maksimum. O, čekaj, onda sam stavio da je, da, stavio sam da je 10 maksimum. I sad ako stavim 20, onda neće da se vidi, bukvalno šta bi to bilo, ono bi negdje do ovdje bilo. Znači, ovo samo sam tako, evo. A i ako idem, čekaj, kako to, ovo sam tu, to sam gledao sa ovog Minecraft.net, pa sam zato ostavio tako. E da, može i color da se menja i sad ću staviti, ček, ne max, a fucking color, a stavit ćemo u green, evo ga, sad je green. Ne možete još da menjate tekst i boju samog boss bara, tako da još to trebate promene. A idemo da stavimo max 34, evo vidite, sad se smanjilo. I sad ako, ne, ajde, dođem ovdje i stavim 34, sad će da se napuni, ako stavim 30, već neće, valjda se razumeli. I šta sad, mogu još da idem, da, style, style je samo progress, i sada će biti ono obično kao, na primjer, kod Ender Dragona ili kod Wither Bossa, ovako izgleda to, tako da, isto ništa ne zavise, evo, sad ću da stavim na 3, opa, došlo je do dole. Tako da, da, šta je ovdje, dobro, to. Ima tu još mnogo, sad, ovo je bukvalno samo za map maker, tako da ako koristite execute komandu i ove nove execute komande, sve to što ja nemam pojma, još bi trebao to da, ako ću da pravim nešto, morat ću da gledam tutoriale kako to radi, jer čitati mi se ne da. Dodali su ovo tu u prelazi u komandama, znači, ajde, sad imam tp i evo, viš, već imam tu predloge za ove tu selektore. To su selektori, inače. Dobro, idemo dalje, ovo je 18W06, tako se. Daj da vidimo, novi World Generation Engine. Sada je drugačiji nether, znači bugovan je totalno nether, tako da i to moraju da poprave.
I customized world još ne radi, znači i to još moraju da dodaju. Zato što sve je po... Ne dam. Ako pokušaš da otvoriš novi svet u starom, tj. U staroj verziji, neće da radi. Crashovat će se, ja mislim. Da, tako, je, tako su rekli, tako da... pravite backupove ako ćete da odete sa staro na novo i da se opet vraćate, nemojte da radite. A evo sad ću da pokažem. Ajmo idem na single player, vidite tu što ja imam svakakvih, ovo jel. Ne to, ajmo da idemo da pravim novi. Uzet ću create. Primer. I šta sad? Ovaj world gen u stvari šta radi? Pa napravili su da malko brže pravi svetove. Bila je neka kao ovako comparison, kao da pogledaš. I sa starim world genom, evo vidiš, smreki sam. Šta sad? Da. E, tu sam u stvari, ovo je loše, treba da nađem neki bug ima. Da, bukvalno možete da skontate da u stvari nije mnogo promijenjeno. Poprilično isto. I da, bukvalno šta je bilo, pa stari world gen je pravio 13 sekundi svet. Wow, ovo je, wow, čudno. A novi, 10, tako da nije mnogo, ali vidite ovo. Sad se vi... Evo, dobar primjer. Objasnit ću šta je to. Kao što vidite, ovdje ima nešto novo, kao... Ja, ovo je ono da će da... Kao u Pocket Edition... What the fuck, zašto nema... What the fuck... E, okej, ovo nisam znao. Ono, znate da se... Oh, fuck. Idem ovako, da se nekako spawnaju log. Kao da je pao drvo. Ali, u stvari, to nije to, nego... Vidite da... Bukvalno dole ima. Na upačke rastu drveća. I bukvalno je ovo dobar jedan primjerak. Bukvalno je naraslo do dole. A fuck, i ovdje su listovi, tako da... to moraju da poprave, ali vratit ću se još na to, na opačke drveća. Čak je Dinnerbone rekao kao, ups, slučajno sam stavio tagove na drveća i onda kao su se svi kao Dinnerbone, znate, da stavlja na opačke. Sad ću da se ja vratim u moj normalan svet. Dobro, idemo dalje, idemo, kaže, smelting recepti. O da, šta je to? Pa ajde da vidimo, vidite da imamo smelting recept, jej, mogu da vidim ovo kao kako se da, stavljao kao primjer šta možeš da radiš. I šta to znači, pa ajde da uzmem, šta da uzmem, evo uzet ću ovo, ne, uzet ću nešto, da mogu, u stvari, evo, piknem ovo, ili ovako, da, neće da mi stavi automatski, tako da, još bi to trebalo da poprave, ali... Neka. Mogli bi sa shiftom ili CTRL kad držiš da, čekaj, jel se to deši? Aj CTRL. Ne, neće. I znaš i šta sad? Imamo novi ovaj tu. Čekaj ovdje. Custom smelting recepti, da, custom smelting recepte. Znate da možete da radite custom obične recepte. E sad ćete moći da pravite ovo. Ali, za sada još fuel, to jest, na primjer, da, charcoal ne radi dole. To je neki glitch koji će da se popravi. Naprimjer, coal ovdje, ne mogu da programiram sa tim da bi, naprimjer, mogu iron ingot da stavim ovdje i da počne da se topi. Neće moći. Još ne može, ali kažu da će se dodati da možemo da stavimo dijamant da gori. I šta to još dolazi s tim? Pa znači da će, bukvalno neko, mislim da je i Xuma Void da je napravio, bukvalno brzinu možete da menjate, znači toko je stavio, samo se prebacuje. Znači, sjajno, još više fleksibilnosti. Dobro, promijenjen je toaster notifikacije, opa. Ajde, idem, advancements, grand, idem ja, i everything, čekaj. Everything, evo ga, sada sam dobio. O, da. Zvukovi, kao što ste vidjeli. O, ne. Koliko će ovo da traje? Da, uglavnom, kao što vidite, kad se to... A, ubog te mazno. Vidjeli ste da je gore bio još... A, dosta. Aj, sad da uzmem sa ovog tu drugog sveta. I, čekaj, ne. Koji bi to mogao da uzmem, ajde. A, ovo sam već dobio. Kako me nervira, šta ću da dobijem? Ajmo da kažem da ću da pokupim ovo.
Evo ga, sad vidite da se ovdje nalazi neki, onaj, kako se zove, bilo je na trenutak i toga. Da, znači, sad će ako uđem u, šta ja znam, šta može da se otključa recept. Evo ga, bacim, čekaj, ajde, da, ajde, ovo da bacim. I vidjet ćete da ću sad da dobijem, da mogu da smeltam, da bi dobio ovo i ovdje furnace, tako da to sam samo želio da vidite. I da, znači sad se to može, da. Ok, kraftanje je pokvareno. Evo, sad ću da vidim, da vidite, evo, ajde, idem da kraftam furnace i ne mogu dobijem stone. Da, to je neki bug koji su verovatno nisu još namestili bukvalno. Šta se dešava, pa crafting table gleda recepte za furnace, tako da to je jedan glitch. I znači nije to samo za ovo, nego bilo šta kad ovako, evo, samo jednostavno, what the fuck, evo ga, na sredinu ne može, ali ovdje može. Samo ovdje, znači to samo prvi gleda, okej. Dobro, znači, evo, dobio sam, ispekao sam na crafting table, da. Dobro, idemo, nove strukture u locate command, evo, locate, i idemo, kao što vidite, idemo desert pyramid, i sada, čekaj, desert pyramid, nije našlo, jer sam veoma daleko, ipak samo je bio lag. Dobro, aj sada da vidimo, swamp hut, to je ona, beach hut, evo sada da ga nađe, da, zato u stvari zalago je, zato što treba da ga nađe, ajmo, nađi ga, couldn't find that structure nearby, eto vidiš, dobro, i znači može i iglo, mislim da iglo uopšte neće, sada bukvalno ono, svaki chunk skenira, i nije ni to našlo, sjajno, dobro, idemo dalje, vraćena ancient komanda i modify item je izbačen za sada. Znači, trebao je da bude modify item, da se radi sve to, ali nešto im ne ide, pa su vratili ancient. I sad idemo ovdje, šta mogu, aquafinity 1, čekaj, is not holding any item, jel mogu ovo? Stone cannot support that enchantment, da, tako da. Vratili su samo enchant, a modify item je trebao sve da radi. A ovo samo enchant, to je tako da. Da, popravljen je flint and steel durability, troši se bez razloga. E pa nije bukvalno tako, nego, ako ste znali, možda ste mogli ovako tu da, ajde, ako gamemo ovdje. Survival, znači, mogli ste ovdje da spamujete, evo ja klikćem sada. Ali neće, tako da, znači, samo možete da koristite tamo gdje treba da ga koristite. Ali, šta to još, da, nedar je pokvaren, to sam, još nešto je bilo, nisam pokazao kako izgleda nedar, morat ću opet da se vraćam u taj stari svet. Dobro, mislim, novi svet. I gledajte sad ovo, čekaj, jesam dobro, no, jesam. I vidite sad, znači, pre niste mogli ovako tu, znači, koliko god biste kliktali, ne bi se to stvorilo. Ali, znači, morali ste ovdje dole da, ono, kao, normalno, to je u 1.12, ali sad možete bilo gdje, jer zna da je ovo nether. Tako da, mogu da se vratim u creative. Tako je. Dobro, idemo dalje. Premeštene su strukture od data packove, da, mislim, više njih je premešteno. Šta to znači? Pa sad ako odete u data pack, i ako isključite onaj vanila, to znači da jednostavno neće oni kao da te strukture da rade, tako da neće da se sponaju, tako da to su radili. E sada drveće raste naopačke, e sad ćete da vidite o čemu sam pričao. De mi je dirt block, ok, nisam ga spremio, ali nema veze, ajmo da idemo ovako negdje malo ko više. I ajde da kažem ovakvac i ovakvac. I sada, ne dogori. I ajmo, idemo bone meal i eto ga, naopačke narasle. Ko u staroj verziji Minecrafta sa onim, velikim, onim oak, dark oak, kad je bilo, kad se mogli onaj bedrock, isto tako, tako da, jeste, da, znači, to, čekaj, znači šta, mogu da uradim, mogu da napravim, fuck, ne, ovo, tako, i sada ako ga bone milam normalno, i boom, imamo duplo drvo,
Kako sjajno. A da, to će verovatno da se fiksa, ne verovatno, nego 100%. A da. A dobro, idemo, popravljene MBT lista. Ne MBT, what the fuck. Popravljena tab lista. Redosled imena, šta je to bilo? Pa sad ne mogu da tabujem. Ali ako nađem neki primjerak. Kao što vidite, na tom, na toj slici, ima, gore su kao imena sa prvim početnim slovom veliko. A dole, na kraju, su imena sa manjim početnim slovom. Naprimjer, ja sam Robert 712002. Šta to znači? Pa, znači, ja bi bio negde na kraju, što se i dešavalo. A, znači, sad će biti normalno kao po abecedi. Znači, veliko R i malo R će biti jedan pored drugog, tako da nema tu brige. A, dobro, idemo dalje. Popravljena je tablista, dobro, to je da. Novi air blokovi, šta su to? Bežite ships, nije dozvoljeno to da se radi tu. Šta sada? Da, bukvalno, ajmo da vidimo. Ovo je samo da stavlja ovaj tu diamond blok, tako da ne morate ništa. Dobro, ovo tu je običan air. E, sad ima novi dva nova. Ovo je cave air. To je zato što kao novi world gen, pa su ga ubacili, ne znam zašto, vjerovatno, da se bolje spawnaju oni brže cave-ovi. Tako da, znači, kad ste vi u cave-u, onda će da se stvara cave, znači, isto u cave-u, bukvalno. I šta to znači? Znači da u stvari, na neki način, možemo da očekujemo cave biome. Što mnogo ljudi želi, pa i ja bi. Zašto ne, mislim, onako, cave-anje jeste dosadno. I ima novi, koji je Voider, Voider nije ono što ste vi mislili. Nije ono što se dole u Voidu nalazi, nego ne koristi se za sad u igri. Šta to kažu, ovi sa Mojanga kao, možda će biti korisno za mapmaker u budućnosti. Šta to indikate kao, navodi na to. Da, u stvari, oni kako se zovu likovi što će, da, Monster of the Night Sky, čekaj, kako se zove? Phantomi, da, Phantomi je u stvari njegovo ime. Mislim da su ga oficijalno nazvali tako. Znači, u cave-u neće naravno da se moći da se spawnaju, ali ovdje će se moći. E, tako da, ako su visoko negde cave-ovi, na primjer Amplified Terrain, i, wow, Enderman. Znači, Amplified Terrain ide pravi cave-ove i sve to, sve one strukture do samog vrha sveta, tako da. Neće da se spawnaju u cave-u tamo gore. Tako da, da, a Void kao, verovatno će biti da se sprečava. Da ne bi mogli, na primjer, staviti sve da bude Void Air. Evo, na primjer, ovo će da spawna, ovo je cave air. Vidite, normalno sve, kako hodam. Nema nikakve, opa, malo laguje, ne znam zašto. Aj, opet da spawnam ovo. I da stavim Void Air. Vidite, ništa posebno. Aj, ako baš, mislite kao, možda će biti neki efekat na glavi. Nije. Nije ovdje, ajmo. Opa, fuck. Evo, sad, opa, ništa. Tako da, i da, ovo je običan air, tako da, čekaj, ovako. Evo sad, evo vidite, ovo je običan air, sad je sve air. Dobro, da, idemo dalje. Izmenjeni su data tag tagovi, dobro, to nije nešto zanimljivo, ali uglavnom sad ćete moći više toga da tagujete. Naprimjer, ako je u tagu su napisane da je wool, znači vi u drugom tagu, znači totalno drugi file, moći ćete da navedete tag plus neka stvarčica. Ne znam zašto ćeš, ali eto, imaš i to. Dobro, to je to, ja mislim, za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Šta sam to htio još da promijenim na tablici, ništa, ne bojte. E da, da vidimo Nether kako se izgleda. Dajmo da vidimo primjerak. I bravo, ja sam spawnao u ovom. Gdje sam se to spawnao? Čekaj, ovo. Evo viš. Ovdje sam se spawnao. Kako? Ne znam. Ok, dobro, daj da vidimo taj Nether. Pa možda se za sada ne vidi baš nešto. Ali, kao što vidite, kao da ima neki ravin. I previše kockasto. I da, ovdje odmah tu i Nether ovaj. Tako da, malko je zeznut, to moraju da fiksaju. Čak su i sami, ja mislim, rekli. Dobro, mnogo lave, ima ovdje ovo, super. Ajmo da vidimo do skraz dna. I nema, dobro, da. U nekim slučajevima, baš ovo sam ih htio da kažem, ovo ne bi trebalo da se dešava.
Tako da, da, u stvari hvala što ste gledali, nadam se da vam se svidio video, ako jeste ostavite like, ako želite pridružite mi se u Discord grupu. Ovo mi je totalno ne bilo planirano da kažem, nego sam samo what the fuck, ja sam se vratio na That's Miracle. Dobro, vidimo se u sljedećem videu. Ćao, pozdrav, ćao.